Martin ispod sača. Mama, šta ti je? Gospođa Lolo, šta vam se desilo? Mama, si dobro. Vi ste jedini koji ste se setili da mi je rođendan. Srećan rođendan! Tatice! Mama! O, gde ste, prijatelji stari, da se radi prijatno. Sedi neko ovde. Zdravo, Zamiša. Zdravo, kako si? Ja odlično, vidi, nešto razmišljam. Reko, nije u redu ono što sam napravio na incident, ove što je šorka bila. Ja reko, ajde da dođem ovde, jer sam ja jedan gospodin uvek bio i ostao, da s vama, mojim drugarima, popim jedno piće. Može? Zdravo svima. Tata! Marko, dobroveče. Sretan rođendan. Hvala. Izvini. Ko te bi javio da mi je rođendan? Šta ima ko da mi javlja, čoveče, valja, sam znam, mislim, setio sam se. Da se zna kad je tvrdi došao, u sat i minutu piši tamo. Što kaže, osim advokat, jel tako, zlu ne trebalo sutra neki dokaz, gde si bio, šta si radio, pio piće s prijateljima, jel tako? No, čoveče, polako, gde si navrao, bre, dete mi spava. Jesi ti Toma veterinar? Jesam, ali ne radim sad. Aj, molim te, požurim, neće mi Keruša. Ajde, molim te. Aj, sad ću da vidim neko od mojih kolega dežu. Ama, kako ne razumeš da će Keruša da mi umre? Više. Pa kome? Koji moj doveo kod tebe kad ovako duše nemaš? Više, bre, dete mi spava u sobi. Pa spava, ne pravi sitne kolače, neće ništa da se desi. Aj, molim te. Čekaj, dobro, čekaj, polako. Ajde, budi tu, idem da nazovem tašku, da vidim da budna da dođe, pa ćemo da rešim. Sačekaj. Šta je bilo, tata? Ne, ništa. Ništa, nego... Promeni. Promeni. Zašto? Nevjerovatno, kako su uboli. A? Pa, o, mama i ja smo se upoznali baš uz ovu pesmu. Ne meni. Ne meni. Halo? Dobroveče. Dešava se nešto jako čudno. Mislim da je jedno dete ostavljeno samo u kući. Ama šta se ljutim, čoveče, Boži, pa rekao si mi da ti se Keruša porađa, ona za mesec dana tek treba da se porađa. Pa ti bi trebalo da znaš to kao neko ko se bavi. Pa ja samo brinem, doktore, pa ti bi trebalo budeš srećan zbog toga. Dobro, ajde, vozi me kući, dete mi je samo. Ne, ne, prvo moraš da nategneš za njeno zdravlje. Ko je? Zašto lupate tako? Hoćete da zovem policiju? Neće ti pomoći policija dok ne vrati iz dugove. Kako se usuđujete da dođete ovde? Ja nikom ništa nisam dužna. Dugo je vaš muž, a to ti je isto, lepotice. Ja nemam muža! E sad ću stvarno da zovem policiju. Biviš ili sadašnji, svejedno mi je, dužna si. Dođi. Ne ti ništa da se plašiš. Tu smo sad mi. Da se desilo. Janja, da si dobro. Gospodine Dugošija, recite vi nama šta se desilo. Ništa, čemu pričate vi, šta je? Što su mi vrata razvaljena, šta se desilo, će neko da objasnite? Dobili smo anonimnu prijavu da je dete samo kući i da plače. Ja nisam plakala dok me oni nisu probudili. Dobre, kako anonimnu prijavu, čemu vi pričate? Kako anonimnu prijavu, ljudi, šta je? Sve u ovom životu što se desi je anonimne prirode, a za sve sam ja krivo. Gospodine Dugošija, nemoj da vičete. Mi smo morali da reagujemo. A što da ne viče? Što, u svojoj sam kući ćete da me uhapsite? Moglo bi da se desi, ako se ne smirite. Negde daleko sija naših zvezda. Par, neka sila koja sudbinom nas veže. Pod ovim nebom svakoj sreći dođe kraj, a mi se držimo i kad je najteže. Prolazi vreme, ređaju se godine, mnogo toga zajedno smo prošli mi. Pusti probleme, nek te
ništa ne brine, sve je lako kada more tebe su. Prijatelji. Koliko si luda danas? Dovoljno da uzmem slobodan dan. Dobro, idem ja onda da učim bolje. Čekaj, devojko, pa nisam baš toliko luda. Mama, jel ti to radiš zato što si tužna, što svi zaboravili tvoj rođendan? Ja nisam tužna. Ja nisam tužna uopšte, ja samo mislim da nije u redu što te ja stalno kritikujem, a jedino si se ti setila mog rođendan. Znam, mama, nije toliko strašno. Mi bilo su zaboravili moj rođendan. Ti prosto imaš toliko godina da su svi zaboravili. Ti vidiš da ja držim iglu u ruci. Da. A znaš da mogu da ju upotrebim? Da. A znaš da možda bude bolno? Da. Kao za to drvo koje tranžiraš misleći da je tata. Tako je. Moram nešto ti kažem, ali ne znam kako. Ti si valjda trudna. Ne. Pašćeš godinu, svi će mi se smeti, a ja ću plakati. Ne. Više voliš oca, iako sam ti dala mladost, radost i lepotu. Ne. Pa govori više, hoćeš da poludim, šta je? U dilemi sam. Mislim da mi se sviđa jedan drugi dečko. Najpolako. Aj, smiri se, popi malo i lepo mi sad ispričaj sve. Ništa te preko telefona nisam razumeo. Ama čoveče, policija mi obila stan. Ušla na vrata. Bez naloga? Da. Ovo što rade ljudi. Vidi, zbog ovog ću da ih gonim do Strasbura. Povreda privatnosti doma. Navodno, Janja plakala, neko me prijavio policiji anonimno, ne znam koje. Ovi došli, razvalili vrata. A šta je sad? A nije ništa. Znaš gde si došao. Ja crnog đavola oslobađam greha. A te pitam ko čovjek. Što si, bre, dete, ostavlja sama, si normalan? Ama, daj, bre, Petre, bre, nemoj da mi se vidiš na muci. Ja znam, bre, imao sam neku intervenciju, neka Keruša se štenila, otko znam, i to, ono, da. I o lažni poziv. Da, opet ono tvoje, a? Izigravaš svetog Tomu, prepodobnog životinskog. Dobro, pogrešio sam, ali na pola sata sam ostavio dete, bre, koje očekivao to. Pa ljudi ostave na ulici, zaborave decu, pa nikom ništa. Ove, ja Boleta nikad nisam ostavio, ali nisam ga ostavio zato što sam se plašio da me ne uništi kuću, đubre malo. I one kuhinske elemente, znaš koliko sam ih tražio mesecima? Ali eto, vidiš. A vidiš ti šta je ironija? Ti nisi ni hteo da imaš dete, a ispade bolji otac. Nije tako, bre, nisam to hteo da kažem. Dobra, idem u policiju ono. Ajde. Na kraju krajeva moram zbog Boleta. Ipak moja Janja devojka, što treba da me ubije na spavanju u nekom igračkom zbog vas dvoje. Ajde. I vidi, tamo ćutiš, samo ja pričam. Dobro. Reče nisi rekao. Kako ti kažeš? Reče. A mogu sad da te pitam samo nešto? Moje ime je Mione i želim da vam predstavim novi aparat. 3D. Da, on koka kokice, kuva jaja i pravi domaći kef. A, nažalost, da, ne. Mogu samo dve funkcije istovremeno. Da, ali ne možete da spajate kefir i kokice. Da, znači samo kefir i jaja ili jaja i kokice. Da, znam da zvuči nerazumno. Ništa, hvala vam na odvojenom vremenu. Prijetno. Šta, ne možete prodati ridiša, jel? Ne. Nema veze. Nemoj se zekiraš, to ćemo onako da vratimo. To ne može... Ba ja ne mogu da prodam, kamoli ti. Šalim se. Super si. A jesi ti dobro? Mislim, ne viđam te često da izlaziš iz kancelarije. Super sam. Mnogo igram igrice, znaš, pa ja moram da izlazim. A ti, kako si to? Bolje me ne pitaj.
Ja razumem, bolje da te ne pitam, jer prošli put kad sam pitao za malo nisam nastradao. Ali... Znam, znam na šta misliš, ali veruj mi da ni meni nije lako. Znaš kako kažu naši stari Milo? Kako? Ne, ja tebe pitam, znaš kako kažu? Ko drugo me jamu kopa? Ne, ta, odmah se svi uhvate za to. Ne. Kad se ne izludiš u mladosti, pa poludećeš u starosti. Pa nadam se da nisam toliko stara, ali možda si u pravu. E da, htela sam samo još nešto da te pitam. Sećaš se onog čoveka što si se posvađao sa njim ovdje? Dobro, šta s njim? Pa zvala sam ga, morala bih nešto da porazgovaram sa njim. Mislim, za vreme pauze, ako ti ne smeta. S njim? Naravno da mi ne smeta. Top 5 prodavac možeš da pričaš s kim god hoćeš, kad god hoćeš. Hvala. Da je Slavica u pitanju, ne bi bilo to tako. Pozdravite Slavicu, ne znam zašto nije danas došla. Idemo, radimo, ajmo. Doći neko s kim ćemo moj klijent i ja moći da razgovaram. A šta meni fali? Ne, vama ništa ne fali, da tako Petre? Gospođice, vama ne da ne fali ništa, naprotiv. Ali ja bi ipak da ovo dignem, ne dam više. Gospodine Malbaša, ja sam za vas policijska službenica. Ako već insistirate drugačije da mi se obraćate, probajte sa gospođom. Gospođa? Čekajte, vi ste udati. Pa je to moguće, nikad ne bih rekao. Vi blistate, koleginice. Nažalost, poznajemo se i stvarno ne treba ja da vam objašnjavam šta treba da radite i kako da se ponašate, ako to već sami ne znate. Kod mene zapisnik treba zajedno da ga prođemo, sem ako ne želite da pozovem inspektora Buru koji ima jako puno posla. Pa, hoćemo da sačekamo? Ne. Buru. Veruj mi, ne želiš da upoznaš Buru. Da je tvrd kao granit, procesuirat ćete ovako. Dobro, pošto sam ja postala dovoljno dobra za vaše advokatske oči. Predobra. Činjenice. Maloletnik J.D. je ostavljena sama u kući tokom noći i bila je prestravljena kada smo... Netačno! Vi ste je probudili. Gospodin Dugošija nije bio kod kuće, a majka mu je na Zlatiboru. Dete je bilo tokom noći samo, bez nadzora. Dok je gospodin obavljao aktivnosti van radnog vremena u alkoholisanom stanju. A kako ste vi to utvrdili? Šta ste uradili? Alkotest? Koleginice, ajde se ozbiljamo na trenutak. Jel imate vi atest za tu vašu spravicu? Jeste mu rekli da ima pravo na super analizu? Gospodine Malbaša, ja znam da vi dobro poznajete pravo, ali moram da vas podsjetim da ovo nije sudnica. Ovo je policijska stanica i mi ovde baratamo činjenicama. Vama je jasno da mi nećemo da potpišemo taj zapisnik. Pa ne morate, ali mi ćemo da ga zavedemo. Da damo na dalju proceduru, da obavestimo nadležnog tužioca, socijalnu službu, naravno, posle konsultacije sa inspektorom. Nemojte, molim vas, socijalnu službu. Samo nemojte socijalnu službu. Oprostite. Izvinite. Koleginice Babić, ja mogu da vas zamolim nešto? Da vi ja pričamo kao ljudi, a ne kao advokat i policajac. Slušam. Čekaj, bre, sine, ja tebe sad više ništa ne razumem. Kako ti da ti objasniš? Ti si se zaljubila u mršavog štrebera koji je, koliko sam razumela, mag za srpsku gramatiku. A da, nekako je slada kad se to deklamo, a jedno oko mu ide levo, drugo desno, ko neki pekinezi. Znači, zrika? Možda man. Auuu, počekaj, tek sam se navikla na debeljka, sad hoćeš da mi dovedeš zrikavka. Pa ne, debeljko je i dalje tu, ali nekako uz zrikavka se ja osjećam posebno. Da nije neki umetnički tip. Sve počelo. Ako što me nastavnica iz srpskog prebacila u prvu klupu kod njega, zato što ja kao mekećem, a ja ne mekećem. Ne. I onda je počela da me rešeta gradivo iz srpskog i pitala me kako se gradi instrumenta. Šta ste rekla? Ja sam rekla da nismo na muzičkom i da prestane da smara. I onda su i počeli da se smeju, ja sam tu zablistala, a on mi je brzo šapnuo s kim s čim i ja izbjegnem kec. Jeli, kako si ti ono beše položila maturu? Pa prepisala sam, da. Da. Dobro, znači debeljko je sada prošlost. Pa nije prošlost, ali uz zrikavka morat će debeljko malo da se upgraduje. Ele, sine, na kog si ti nasledila taj blistavi um? To mora da ti na neku prababu. Kako na prababu? Pa ja sam i dalje živa. Da li si? Da li si zaista? Zakon! Draga koleginice, zakon, vrh ledenog brega. Ide zakon
pa sve ostalo ispod. Zakoni su najvažniji, zato što nas razlikuju od životinja. Znam. Evo, ja ću prvi priznati. Znam. Životinje su često bolje nego ljudi. Ali ipak smo mi, draga koleginice, od ameba stigli dotle da radimo sve na klik. Čemu služe zakoni? Čemu da spreče, da procesuiraju, da otkriju nešto loše, da učine ovaj svet boljim? Da, ali to nije najvažnije. Ljudi su najvažniji. Ljudi. Jer ljudi čine sistem. Nije sistem sunčev sistem. Mi smo ovde sistem. Vi, ja, on. Pogotovo on, draga koleginice. Gospodin... Da. I zato je važno da u svemu, a pogotovo u zakonu, pokažemo ljudsko lice. Lice zbog koga smo i napravili ovaj sistem. Jer, draga koleginice, ako mi na ovom bazičnom nivou ne pomognemo ovom jadnom, ovom bednom, ovom mučenom, izmučenom, pa pomalo i ružnom čoveku, i s druge strane njegovoj devojčici koja je mala, mila, ali bespomoćna, nezaštićena, razumete, sama, sa divnim, plavim, krupnim okicama koje gleda u svog tatu i kaže: "Tata, ne ostavljaj me, ne puštaj me, tatice." Pa ako njima ne pomognemo, kome ćemo, draga koleginice? Ponavljam i podlačim, kome ćemo? Jer je čovek i njegova porodica stup društva i mi ne smemo da ostanemo nemi. Jer doći će taj sudnji dan kada ćemo otići gore kod onog arhitekte. Da, da, koleginice, staćemo pre njega i on će nas pitati: "Gde vam je bila duša?" Mi ćemo ostati bez odgovora. I zato nek baci kamen onaj koji nije zgrešio. Gospodine Malbaša, stvarno nije bilo potrebe da mi ispirate mozak sa ovom demagogijom koju ste naučili na pamet. Mi ćemo zadržati ovaj zapisnik, a ja ću preporučiti inspektoru da ne podnosi prijavu. Koleginice, doneli ste pravu odluku. Ma nisam ja donela nikakvu odluku, nego mi imamo u ovom gradu mnogo većih problema od nestašnih roditelja, pa im progledamo kroz prste ponekad. Mnogo vam hvala. Da. Deca ne smiju da ostaju bez nadzora. Jasno? Jasno, jasno. Hvala vam još jednom. Sereš za medalju. No, ajde, dok se ne predomisli. Prijatno, koleginice. Ajde. Šta se desilo? Uplašio sam se kad si me zvala. Desila se, Jelena opet luduje. Šta je sad opet uradila? A rekla je Pekiju da ja živim kod tebe. Ja, ona se prebacila u Pekiju u školu. Ne, ona se prebacila u moj već komplikovan život. Vidi, ja razumem da je ona tebi draga i stvarno sve razumem, ali ja ne mogu više da podnosim tu njenu tinejdžersku ludilu koju iskaljuje na mene. Mislim, dosta mi je toga u životu. Dobro, ajde. Malo si preozbiljno sve to shvatila, razgovarat ću ja s njom. Pa izvini, šta sam ja preozbiljno shvatila? Pa ona je stigla da ispriča mom sinu tako pitnu stvar pre nego što sam ja stigla da razgovaram sa njim. Mislim, nemoj da zaboraviš da ja ne živim sa njima, nego sa tobom. Pa onda ćeš morati ti da im kažeš. I Vladi i Pekiju. Morat ćeš sve da im kažeš, Mijena. Ja sam bio u tvom životu i sad sam ponovo. Saznaće se sve pre ili kasnije. Znam, to baš i nije tako lako. Pa nije. U životu ništa nije lako. Ali neće biti ni lakše. Ti se u stvari plašiš da te neko ne osuđuje, jel? Ej, pa bar ti i ja znamo zašto smo. Dobro, ništa. Pričat ću danas sa Vladom. Hrabra žena. Nemoj nikad da zaboraviš da si ti jedna hrabra žena. Ajde. Rekla da mi ne treba joga za kosu, prošli put je bilo još gore. Ma šta pričaš? Ja sam tvoja starija sestra, pa da ja znam šta tebi treba. No, Gorice, vidi, ti kažem, ja sam dobra, razumeš? Izgledam super, imam baš finog dečka, ne treba mi sestra koja me maltretira. Super, super, ali ja se takmičim.
prodavanju magle za kosu? Ne, nego u tome ko će više para da zaradi. Ja moram u tu kuću da unesem nešto, razumeš, kad je ozidamo na kraju krajeva. Gorice, unesi sebe, ti si sama sebi dovoljna. Ema, ja moram da pobedim Marka, jer u suprotnom ću morati da čuvam Matiju, a Tamasa se vratila u biznis. Pa šta, ja treba da finansiram tvoje igrice? Pa šta, nisi jedina, ti si samo jedna u nizu od tih koje ja obrađujem. Kako to ne razumeš? Dobro, razumem, razumem ja to godinama, Gorice. E, znači može jedan Nirvana touch. Znači može ja tebi dam pare i ti ideš? Ne može, mi sad idem. Ne, kako misliš? Da po gradu se priča kako te ja sređujem, a ti da ideš ko neka buđava pojava. Ha, ne može tako. Sad ću da te sredim, ima bude što. Tako će. Molim te opet da mi kažeš šta radiš sa tim štapnim mikserom. Šta radim? Popravljam ga. Mora bre da se radi, bre, da ste ga razdrndali potpuno, čoveče, ne znam šta ste uradili. Zašto ga popravljaš? Zašto? Zašto? Zašto se popravlja? Radio. Ne može samo se zvoca. Znaš, nešto i da se konkretno radi, da se ide okolo i da se zvoca. Dobro, ajde, jel ti kapiraš da mi to nećemo nikada koristiti? To je Vlada samo jednom koristio da sastruže pete, onda je taj aparat ceo prokuvao, onda crkla ta oštrica, da li od onih slojeva kože, da li to što se zadebljalo, bilo baš. Njemu to baš bude grubo. Nešto pripalo muka sad u sekundi, znaš. Ja tako sam počeo da vizualizujem stvari kao Tesla. I onda, da, ozbiljno, imam taj dar. I onda, kako ja ih vidim tu pred sobom i osetim je miris i svega to što sam. Mislim da ću da povratim sad. Pa povraćaj, šta ti je? Pa povraćaj, samo povraćaj, molim te, u sebi. Ja da čistim ne mogu. Pa šta pričaš, bre? Šta ti, bre? Pa, nemoj mi to trošiš, jesi normalan. Šta je s tobom? Pa što? Ha, nešto? Šta ti je, bre? Nemoj da mi pluješ dete, bre. Ti normalna. Si dobro, Mato? Ajde, ostavi me. Jesi svestan da tebi ovo neće niko platiti? Jesi svestan toga? Šta bro neće niko platiti? Niko ti to neće. Slušaj bre, dolazak i ruke i materijal i vreme moje utrošeno pre svega. Da se plati. Jao, tvoje vreme. Pa svi znamo da ne vredi ništa, čoveče. E, pa nisi, pa su pravu. Ne bi ti kaže, zato što vredi. Da, vredi. Zato što sam počeo da radim i ozbiljno da zarađujem, znaš. Jel, sve? Da. Ma evo, živa nisam, ispričaj mi. Uzao sam od Gorice njene kontakte ovih klijentkinja, što im pravi gude frizure. Dobro. I onda sam ponudio da im popravim aparate po kućama, ovo što njihovi nesposobni muževi nisu uspjeli da poprave. Sesaš. Ne da znam. Menjaš nesposobne muževe po kućama povoljno. Tako je. Pa nemoj da ti posao trpi, čoveče, brzo. Daj, treba da požurim. Pa znaš koliko ta žena sigurno čeka. Tako je. Ajde, ajde. Razvali. Hoću. Moj Matija, koji te mi tata. Marko! Pa si da si zaboravio radniče udašiće. Ajde, ajde. Nisam zaboravio, nim sam išli vidim kako je vreme da treba da ga obučem. Da. Evo ti kažem. Da otvorim. Ej, hoću, evo, ajde. Samo što preti ovuda, e, tako. Ćao, Matija. Ajde, ćao. Hvala ti što si došao. Šta je bilo? Dođi. Šta? Dođi, hoću. Daj, reci mi šta. Dobro, Vlado, sećaš se da smo ovde uvek stajali kad su deca bila mali i rješavali sve probleme. Ja, slušaj me, molim te, imam stvarno, posla imam preko glave, ne znam da udaram. Daj, reci mi šta je bilo, što si mi zvala? Pa, brine me Peki. Mislim, brine me i Fiki. Jedan je postao bezobrazan, a drugi štrajkuje vlađu. Maks, ko me štrajkuje? Laže, jede noću plazmu kradom, bre. Nemoj, molim te da se brineš oko toga. Istrađa njemu i pamet i ponos i... E, molim te, bre, daj, reci mi šta, jesi me ti zvala da mi nešto pričaš bez veze ili imaš stvarno nešto važno da mi kažeš? Molim, nema vremena, moram... Ma dobro, pričala sam jutro sa Pekijem, a onda mislim da je u redu da i tebi kažem. Reci, ženska glava, bre, nemam vremena. Čuješ šta ti kažem, ajde.
Šta je? Kako da ti kažem? Reci, bre, reci, bre, ne mogu, bre, moram da idem, reci. Počela sam da živim sa Radićem. Nisam više u motelu. Super, jel to to? Odlično, evo, neke sa srećom. Čestiti ti tamo, ajde. To je to, jel? Ti nisi poludeo. Nemam vremena, ženska glavo, bre, nemam vremena. Razumeš šta ti pričam? Dobro. Ništa. Idem. Vidimo se sutra ili... Važi. Važi. Neki drugi dan. Ajde. Ćao. Policajci ušli i slomili vrata. Šta si rekla, Janju? Janju je bila policija u kući. Ma kome se to opet probudila bujna mašta? Nije stvarno. Ja sam spavala, a oni su kucali. A čekaj, to me je pomagao jednoj kući. A ti si bila sama kod kuće? Ja sam spavala. Oni su kucali i ušli samo, ne znam što. Ja te volim. Ti si baš hrabra. Nije to ništa. Kod Nane sam jednom vidjela Vuka. Dobro, lisicu. Udaj se za mene, ja ću da te branim. Važi. A gde ćemo da imamo venčanje? Da vam kažem nešto, Dunja. Vi ste još uvek mali da biste imali venčanje. Ali možemo da napravimo predstavu, a vi da glumite princa i princezu koji se venčavaju. Jel može? Može! Dogovoreno. Bravo. Ajde, ajmo sad da nastavimo. A, ne znam samo koji ide ovdje. Ne mogu da verujem da si mi ti to uradio. Pa šta sam ti uradio, Bubica? Nisam ništa uradio. Kako ništa? Marko, sudarili smo se glavama ispred interfona one nosate, ružne, debele budale koju pritom sve vreme lažem za pare da je lepa. Da mi dovređa ženu, bre. Kakav je to način? A ta ružna, nosata, debela budala je moj klijent koji ja popravljam mašine. I pritom je uopšte ne lažem. Ona mi je priznala da si je ti zvao. Kad, kako i zašto? Poverljivost podataka mojih klijenata je od izuzetne važnosti za firmu. Mm-hmm. Tako da ne bih mogao da otkrivam. Vidi, Marko, ako ti je mila tvoja lična bezbednost, sad ćeš da mi kažeš kako. Poklopilo se, Bubice. Slučajno. Bubi, kaži mi kako. Pupčiću moj. Da. Prepisao sam iz tvog imenika kontakte i onda sam poslao poruke svima. Ja ću tebe da zadavim. Ti! Ti si veći lažov od onog Milhausa! Toga, bre? Milhausa! Od barona Minhausena. Minhausena. To što sam reći? Mirzi Milhaus, to ti je lik iz Simpsonovih. Slušaj, bre, smiri se malo. Smiri se! Dakle, potpuno je normalno u poslovnom svetu da partnerske firme razmenjuju klijente. Razumeš? Mm-hmm. Da razmenjuju. Da. A ne da kradu! Ja znam ovaj broj. Pa Marko, ovo je moj klijent! Ne, dobro, umetnici malo potkradaju život. To ti je opšte poznato. Bljak. Bljak ti je styling. Bljak. Halo? Halo? Gospođa Dragice, vi ste? Marko Kršić ovdje. Da, pa mogu, naravno. Kako da ne? Da. Koliko aparata imate i koje, molim se?
Šta ti je? Daj mi, molim te, daj mi nešto za smirenje. Nije mi ništa, daj mi samo nešto za smirenje. Šta? Ne mogu da razumem to pitanje. Molim? Kako šta? Daj mi, bre, one male pilulice za smirenje. Mislim, šta se pije za smirenje? Dobro, čoveče, pa nisam ti ja baba kurana da ti čitam misli. Niko meni ne može ni da čita misli, niti ti može da mi pomogne. Mislim, ja sam budala, bre. Ja sam i bio i ostao budala 100%. Šta ti je? Ko te dirao, a? Ej, s kim bićeš, šta je bilo? Ha? Ajde, kaj? Šta, Mijona je bila kod mene i... Dobro. I rekla mi je da... živi sa onim Scottom, onim Radićem. I rekla mi je da i Peki da to zna. A, to. Pa da, zato je ono juče rekao. To rekla, ja sam nekako... Mislim, rekao sam sebi da neće to ni da me boli, ni da me muči, ni da prosto je, nas dvoje odavno ne živimo zajedno. Međutim, čutim. Mislim, ja nisam kukavica i neću biti ni sad. Dobro, ja sam stvarno mislila da si ti to preboleo. Ali, zapravo nisi, jel da? Ne znam kako da se izvučem. Mislim, milion problema. Ja imam osjećaj da mi je život kao neki ringišpil, mislim. Malo sreće, malo gorčine i... Nekako i... Najbolje bi bilo eto da me uopšte nema, da ne nestanem. Ako je tako, onda je najbolje da se ja iselim iz kuće. Jel da? Simče, ti si stvarno... I divna devojka, i dobra, i... Ali, prosto, eto, ja nisam spreman za nešto ozbiljnije. Da, ja to razumem. Ja razumem zašto nisi i to sve. Da, pazi, ti možeš da ostaneš u kući, mislim, ti koliko hoćeš, uopšte mi ne smetaš. Da, dok ne nađem stan, jel da? Pa, mislim, eto, ti si, sve si razumela. Pričala sam s Vladom. I? Jel pologao? Ne, zapravo je bio miran kao bubica. Kao da ga se to uopšte ne tiče. Pa i ne tiče ga se. To je tvoj život, nije njegov. Ma ne, znam, nemoj pogrešno da me razumeš. Ne očekujem ja da on sad podigne kuću u vazduh, ali tu ipak nešto ima. Znaš šta ima? Tvoj najveći problem. Tvoj najveći problem je u tome što ti uvek moraš da imaš problem. Ili brigu. A veruj mi, to nije život, to je noćna mora. Ako neko to zna, ja znam. Čekaj, zar tvoj život nije sklop nejasnih i nelogičnih tajni? Znaš šta, u pravu si što brineš, ali moraš da veruješ da će sve da bude u redu. A znam, ali brine me Peki. Mislim, brine me i Fiki. Njemu ko da je neko s neba sad dojavio da baš sada treba ponovo da se pobuni za Ša. Pa ćeš ja da pričam sa Vladom. E, a hoćeš ti da izgubiš levo ili desno oko? Pa dobro, ne moram da mu pričam o tebi. Mislim, o tebi i o meni. Mogu da mu pričam o Šahu. Ja da sam na tvom mestu ne bih to radio.
pitate, šta radim? Pa napasti insistirala da ti dođeš. Pa ja ću uvek da dođem zbog njega, znaš? Samo me zanima jedna stvar. Zanima me da li ti možeš jedan problem da rešiš sam bez mene, no? Ne. Zato što si ti moje sredstvo za rešavanje problema. Ja ne mogu da živim bez Janje. Ubiću se od ove ljubavi. A nećeš. Niko ti je ne daje da bi se ubio. Janje i ja glumimo o princa i princezu koji će da se venčaju. Bole, sine, moram da ti kažem da praviš ogromnu grešku. Ti treba da učiš od mene, a ne da praviš greške tamo gde ja nisam. Izvini, molim te, što greši? Kao prvo, čak i ako glumiš tu ženitbu i taj brak i sve to, to je potpuno neisplativo. Svaki tvoj odlazak na predstavu, umesto rada, tata izbija pare iz džepa. Jeste, umrećeš na dušu kod para, ali sam. Kao drugo, muškarci su u totalno neravnopravnoj situaciji. Žena je uvek u pravu i žena uvek dobije ono što hoće. Mm-hmm, ali kad si sa nekom od tvojih plastičarki. I kao treće, ono što je najgore i najstrašnije Bole, ako se sada navučeš na ideju da je brak dobra stvar i ženitba, naučit ćeš da ženama priznaješ krivicu. A onda Bole, nijedan sud neće te osloboditi. Kad bi tebi sudili, ti bi dobio doživotnu zbog ukradenih ženskih duša. Ja sam princ, ona je princeza i kraj. Bravo. Ti si izuzetno glup. I jedina ti je šansa da nešto uvatiš na lepotu. Zato moramo ti nađemo dobro delo. Kad je predstava? Sutra u vrtiću je. Sutra? Što, bre, ti uđeš? Šta hoćeš? Što si došao? Došao sam da ti kažem da mi ona brine. Zato što Filipa ne puštaš na šah, a on zato štrajkuje glađu. Pa normalno da ga ne puštam. Nećeš, bre, ti da mi učiš dete da igra taj glupi šah. Pa čoveče, kako ne razumeš? Nismo sad važni ti i ja, nego dete. Filip je važan. Zna se napolja! Zna se napolja, dok nisam poludio, dok nisam odubio ko psa, jel ti jasno? Slušaj me, slušaj, nemoj da me gledaš. Sinove mi ne diraj. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Ja se sutra udajem. Pričaš? U predstavi za svog princa. A za Boleta? Da, ko će i Nana biti tu. Pa biće. Biće i mama, rekla mi. Izuzetci u instrumentalu kada je ispravno i Sam i sa ovom su česti, recimo Salašem, Salašom, Mačem, Mačom, i ti njemu na to pošalješ srce. Pa pomogao mi. Ma bre, kako je ovo sranje? Ovo ne razumijem ni ja, ni ti, ni on, ni bilo ko drugi. Dobro, to niko normalan ne razume, ali on je pametan i zanimljiv. Pa dobro, potegnite neke veze, zovite neke ljude koje znate da taj zapisnik dođe do one babetine iz socijalne službe. Bravo, bravo, dečko, bravo. Pa na to će ona morati da reaguje. A, ne dam se ja još. Čerku mi je uzeo, ali unuku mu ne dam. Eto, vidite, i posle tvrdi glup, a? Pa normalno. U ovom životnom periodu vi ste potpuno stvoreni jedno za drugo. Oboje ste prosečni, lenji i neupotrebljivi. Od vas nema ništa. Da li ti, tata, uzimo špemu za ženu? A to sam mislim. Da. Da li ti, Ema, uzimo štapu za mu? Uzimam. Da. Proglašavam vas mužem i ženom. Možete poljubiti mladu. A otkud tebi da se ti meni sviđaš? Pa vidi, Simče, sve. I to je normalno da trzaš na mene. Poznaš ti ko je sve na mene kidisao? Ja. Mene Brad Pitt da vidi. On bi odlepio. Došao bi da me ženi. Al gorka mu sudbina, neće me videti. Izvoli, baby. Radi se, Bubice. Radi se. Mislim da sam pobedio u ovoj igri. Neće moći, Bubi. Ove pare si zaradio na prevaru. Ajde da prekinemo još s njima. Kakve prevara? O tome smo već pričali, neću više da se ponavljam. To što sam ja tebi uzeo klijente, to je potpuno legitimno. Priznaj da sam u pravu. Ne, ne mogu da priznam jer nisi u pravu. Slažem. Neću da lažem, nikad ne lažem. Ma Janja nam se udaje sutra. Šta?
pričaš ti? Šta pričaš ti, majko? Udaje se u predstavi dečijoj, bre, igra priredbu i igra princezu, udaje se za princa Boleta. I to mi sad kaže. Kada ti kaže kad ti sad kaže? Pa šta ću kuku, idem da potopim kamilicu, nanu, da osvežim lice, moram kod frizera. Čekaj, majka. Moram da vidim šta ću da obučem. Ama, reci mi koju ću ja da obučem. Pa koju hoćeš, idem da legnem da budem sveža. Pa ništa, ja ću da obučem jednu preko drugih.